Danas smo u Centru za stručno savršavanje i obrazovanje Leskovac, znači biće održana prva prezentacija projekta Pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa koje finansira švedska vlada preko Švedske agencije za međunarodni razvoj i saradnju SIDA i grad Leskovac. Iskoristit ću priliku da pozovem sva zainteresovana lica da prisustuju ovim našim prezentacijama. Na konkursu mogu da se prijave sva zainteresovana nezaposlena lica, prvenstveno teže zapošljive kategorije, tu mislimo na žene, mlade osobe s invaliditetom, manjinske grupe, seoska domaćinstva, više članove porodice i tako dalje. U prvoj fazi projekta biće dodeljeno 20 grantova za započinjenje mikrobiznisa i dva granta, vrednosti znači tih grantova su 2000 evra i još dva granta će biti dodeljeno vrednosti od 3600 evra uz uslov zapošljavanja jedne osobe. Sve zavisi od broja prijavljenih kandidata. Uglavnom do jula bi trebalo da već prvi dan dobijemo. Znači do jula 2023? Do jula 2023, da. A prijave traju? Prijave traju, vidjet ćemo, sve zavisi opet od zainteresovanosti ljudi. Koliko bude zainteresovanje, toliko će trajati naša informativna kampanja. Projekat se realizuje u saradnji sa gradom Leskovac. Koja je uloga grada? Finansijsko učešće pre svega, evo napomenut ću i to. Dakle, vrednost investicije tokom jednogodišnje faze u Leskovcu iznosi 148.000 evra, dok je učešće grada 42.732 evra. Kad se konkretno, znači ovo su sada prezentacije, kad se konkurs raspisuje, tako kažem? Konkurs je već u toku, znači danas je ovaj prvi dan, prva ta informativna kampanja i trajeće, kažem, sve dok bude imalo zainteresovanih ljudi. Za sada su 12. danas i 21. oktobra. Informativne sesije? Za sada, da. Umeđu vremenu će biti održane i radionice sa našim partnerima. Nećemo konkretno ući u romska naselja i pozvati te neke zainteresovane.